ja volim strašno te diskusije. Čak i Čika Draganče me pitao, pa šta sam ja učinio, kaže, lako je kritikovati. Pa ja kao onaj radovanja od svih tih društvenih priznanja, ja imam jedno te polno-venerične bolesti što sam zaradio. Nemam ja nikakva društvena priznanja, ja sam običan građanin. Ja nisam elita i zato ja smijem da kažem neke stvari koje ti moraš da prećutiš. Za razliku od tebe, znači ja sam rob Božji, znači nemam nikakvu funkciju i zato ja kažem, eto, zato sam se ja aktivno bunio prošli put. Ti znaš da se je javio neki čovjek, ja njega potpuno razumijem, imao 80 godina i onda je rekao, čuo si ko je kriv, kriv je kralj Aleksandar. Jer nije teo da posluša Vojvodu Mišića, pa se onda poslije jedan javio, kaže da sam ja jugonostalgičar. Ne, ja sam srbonostalgičar. Ja se zalažem za Dušanovo carstvo, za odluku Ujedinjene nacije 1245. Znači, ja sam baš za Srbiju do Tokija. Pa valjda je majka mu stara svakom državnom rukovodstvu i vladaru da ima što veću teritoriju i što više ljudi pod sobom. I sad da te pitam, eto, ti si čuo i to je tačno da je Vojvoda Mišić bio vojnik išao i rekao je kralj, a što da ga posluša kralj Aleksandar? I šta bi se desilo da ga je poslušao? Znači, to je sad ono šta bi bilo kad bi bilo. I sad mi sad vadimo se na to, nije teo da ga posluša, pa šta je trebao? Moj deda je bio demobilisan, pričao sam ti 21. godine u Mariboru. Šta je on tražio u Mariboru? Šta je sad ovaj trebao, kaže kralj Aleksandar? Evo vama Hrvati, evo vama država, mi smo vas oslobodili, pa ti znaš da su izišli Srbi na Soču, bre, da su sukobili s Talijanima. Da. Zato ti kažem, ja ne mogu da razumijem tako razmišljenje, čovječe Bože. I zato sam ja za ujedinjenje svih srpskih zemalja. Hoću veliku Srbiju, hoću Dušanovu Srbiju, ja to smijem da kažem. E to je oni što oni hoće da ubiju. Zašto se ne bi ujedinili sa Republikom Srpskom, sa našom braćom, pa to je vekovni san još od pre Karađorđa. Tako da, eto, kažem ti, ljudi možda pogrešno shvataju, ja nisam jugonostalgičar, ali ne mogu da preželim onaku državu koja je stvorena snagom srpskog oružja, snagom krvi, kostiju naših. Da smo mi tako lako prepustili, evo Bog da dušu prosti, čuo se da je umro Martin Špegelj, general. Da, kako da je. On je bio komandant 5. armije, kad sam ja služio vojsko, on je bio meni tamo načelnik. Nije mi važno sa to. I šta je sad uradila naša srpska služba? Jesi gledao ti onaj film što su nam snimili? Što je dobar film bio. Onaj što su snimali Špegelja? E, to. Da, kako da ne. U što je dobar bio film. Znaš kako se to završilo? Svi ti koji su snimali film su prodati Hrvatima. Pa zato ti kažem. I sad, znaš, ljudi, to možda pogrešno. Ja nisam nostalgičan za onom, recimo, društvenim uređenjem ili tako dalje. Ali sam nostalgičan za onolikom državom, čovječe. Od 20, malo pre se rekao, 22 milijuna stanovnika. Pa je komunistička država poslije bila nasljednica kralja Aleksandra. Ali nema veze, ali smo imali zaista neke uspehe priznate u celom svetu. Pa ako idemo šire, ja sam za ujedinjenje balkanske, kao što je... Ma sve su to radili komunisti da nas zavaraju. Ono, po 20 medalja sa olimpijade, sve to bilo da bi se narod zavarao. Je, gluposti najbolje. Pa eto, gluposti. Ali eto šta da radim kada tu ljudi, i zato si ti recimo, ja pozdravljam tvoje ono kad napomeneš, pa danas su osnovni mladobosanci. Pa šta su bili mladobosanci? Bili su zadojeni panslavizmom, odnosno jugoslovenstvom, znači mlade ljudi svih vera i veroispovesti. Jest. I normalno ti zaobilaznim rečnikom kažeš ovima našim neokomunistima, o čemu se tu radi, čovječe Boži? Ja sam za to, za malu atantu, ko što je teo kralj Aleksandar, on je bio megaloman, to je platio glavo. Ali kamo lepo je sreće, to je ujedinjenje pravoslavnih zemalja na Balkanu, to je plan star 500 godina, čovječe. Kolika bi to zemlja bila? I kakav bi to bio blok i prema istoku i prema zemlji? Tako je. Ali to znaju i naši neprijatelji, zato ti kažem upravo, ja ne mogu da shvatim, i zato se ja borim protiv tog načina razmišljanja, a ne protiv starih ljudi. Jer kako će on da vaspitava svoje unuke i svoju decu? Šta će da kaže za Bogdana Žerajića, za Gavrila Principa, za Apisa, šta će da im priča? Ma mi ćemo sve da relativizujemo. Nama je to sad već, znaš i sam, vidiš šta se deša. Koja je god tema da se potegne, gledamo nekako, pričam skoro s jednim prijateljem baš oko toga, gledamo da uprljamo sve. Jer mi smo danas slabi i mršavi skroz i onda nam smeta veličina naših dedova, jer u odnosu na njih mi izgledamo mali, nikakvi i tako dalje. Ma mi ne postojimo. Ne, i onda zbog toga gledamo da uprljamo sve. Pričaš o velikim podvizima, o velikim tim mužjacima koji su živjeli nekada i tako, i sad onda ti se javi neko, ne znam, Apis se upiškio pre streljanja, znaš, dobro, budi ti na njegovom mestu. Život.
A on dao naredbu za... Da, ali nema veze, to je potreba da se uprlja, znaš, da se pokaže kako su svi uvek bili prljavi. Pa bravo, ali ti si to, kažem ti, namirisao. Ko danas pominje Šešelja? A svi pominjemo njegove te učenike, nazovi. Da ću ja da se brinemo, ja sam upravo gledao tu tešku reč. Ma neću da razmišljam, bre, čoveče, o njima, bre. Mi smo sjeli u taj pogrešan voz, 100 puta smo to rekli. Sve njihove odluke su sad pogrešne. I jeftini stanovi, i rakete, zemlja, vazduh. Sve je pogrešno. Neću uopšte da diskutujem o tom. Neću uopšte da diskutujem, evo recimo, o drugoj jednoj stvari. U subotu se okupila moja porodica zajednička, poslije duže vremena smo nešto tu sedeli, ručali. Pitam, ono će ide se nađem s drugaricom, kaže ide za Ameriku. Druga čerka kad ide s drugaricom, ide za Australiju. Kad sam sabrao 4 mladih ljudi, to sve ženskog spola, što bi ti rekao fertilne, odošao u beli svet. To je problem. To je problem, a ne ovo zidanje jeftinih stanova i tako dalje. E upravo to, znači ono, pričali smo to 100 puta, kao što je rekao pametni Lukašenko. Šta će mi metroji, Beograd na vodi, sve, ako nemamo našeg građanstva? I ja vidim tačno šta se tu radi po tom pitanju, da se sve namjerno radi naopačke. I zato kažem ti, eto, upravo zbog toga se borim protiv tog načina mišljenja. Svako ima, nema ništa protiv toga, što ljudi tako, ali ajde se dogovorimo sad na kraju krajeva da je kriv kralj Aleksandar. Shvatili smo ko je krivac i da idemo sada dalje da gledamo. Znači, nećemo više da se vraćamo. A ne te gluposti Vojvoda Mišić. Vojvoda Mišić je bio običan vojnik. I zašto sam ja pričao ovdje, ti si vjerojatno shvatio priču, poentu u Kursuli. Zašto bi njega kraljem treba da poslušao? Ti znaš da je Ljotić bio 6 mjeseci ministar pravde. I kad je podno kralju njegov nacrt ustava, ovaj ga odlepio, kaže, ima to negdje, nema nigdje u svetu. Pa šta mi tu neke novina? Kaže da je tad bio to najbolji ustav za to vreme. Ali se ti kažem, sad mi svi ko je kome šta rekao, a ovaj nije. I šta bi sad to bilo? Ajde objasni mi ti kao politikolog.